Unajme Husu i Hasu avion sa pilotom i krenu u lov na jelene. Ulove 6 jelena i počnu oni da ih tovare u avion. I pilot zavapi. Alo, avion je mali, pa mogu da stanu samo 4 jelena. Ova dvojica su odgovore pilot. Ajde, veruj nam bre, pa prošle godine smo isto ovako ulovili 6 jelena, unajmili smo isti ovakav avion i stave. I pilot popusti i ukrcaju oni svih 6 jelena i krenu. I avion nekako uspeo da poleti, ali nije mogao da drži visinu i sruši se. Izlaze Husu i Hasu iz olupine, onako tresu i pilot ih onako pita: a gde smo ovo sad? A ovaj odgovara: nisam siguran, mislim da smo se ovde srušili i prošle godine. U restoranu sede muškarac i žena, kad muškarac iznenada skliznu stolica i on ode ispod stola. Pošto žena nije reagovala ništa, priđe konobar i kaže: gospođo, ja se izvinjavam, vaš muž je upravo skliznuo ispod stola. A odgovara: ne, moj muž je upravo ušao u restoran. U hladnom zimskom danu plavuša pokušava da stavi lance na tek kupljenog fiću. Dom naiđe Brineta i zainteresovano je upita: a šta to radite, gospođice? Pa zar ne vidite, pokušavam da stavim lance, da se popnem uz ovo brdo ovde. Aha, a zar ne biste trebali da stavite lance na zadnje točkove? Ma zadnji se okreću, ali ovi prednje neće. Ulazi tip u apoteku u kojoj radi plavuša i on kaže: dobar dan. 3 kondoma, molim vas. A odgovara: a je li to za ovde ili za poneti? Na moru stavim školjku na uvo i čujem ono: šum mora, talas, milina. A kod kuće stavim onu praznu čašu na uvo i ništa. Nema ni zvuka kafane, ni muzike, ni pevaljke, ništa. Prijavi se na kanal za još viceva. Ostavljaj komentare i šalji viceve i bit ćeš sa mnom u videu. Fabrika viceva, najveća baza snimljenih viceva na internetu.